Na tradicionalnom opštinskom kviz takmičenju Šta znaš o zdravlju prvi put su učestvovali i srednjoškolci Staropazovačke škola, pa smo ih pitali kakvo je njihovo znanje iz ove oblasti i kako je bilo na testu. Na testu nije bilo teško, pitanja su bila laka i poznata, zato što sam dobila skripte pre dve nedelje, pa sam imala vremena da se pripremim. Test nije bio težak, obuhvatao je uopšte naše poznavanje zdravlja i oblasti su bile HIV, bolesti ishrane, odnosno poremećaj ishrane, zatim bolesti usne duplje, oštećenja i uopšte o alkoholu i narkoticima. Sada smo znali u suštini većina nas, tako da stvarno nije bilo teško uopšte, ni nepoznatih stvari. Sve znamo iz života, ono što nismo znali, imali smo tu neku literaturu koju smo mogli da čitamo pred testiranje. Nakon takmičenja usledilo je i predavanje za učenike i profesore srednjih škola koje je održala Ksenija Bako, nutricionista, na temu uloga i značaj pravilne ishrane kod adolescenata. Mogli su da čuju kako na pravilan način da biraju i kombinuju namirnice u obrocima, također neke preporuke za zdrav doručak, ručak i večeru i naravno preporuke za tu pravilnu užinu koja je često, verujem, i najveći problem u školskom uzrastu. U organizaciji Crvenog krsta Stara Pazova na ovaj način obeležen je Svetski dan zdravlja. Ove godine moto Svetskog dana zdravlja, proslave Svetskog dana zdravlja je osvrt na depresiju i kako je lečiti, a mi smo ovog puta u delu prezentacije o zdravoj ishrani dali akcenat takođe na taj deo, to jest kako se zdravom ishranom može poboljšati i održati dobro raspoloženje i izbeći takve vrste bolesti kao što je depresija. Cilj obeležavanja Svetskog dana zdravlja je stavljanje akcenta na važnost vođenja zdravog života, u čemu značajnu ulogu ima i zdrava ishrana.